Andropauza da ti bude dijagnoza i ja da ti potpišem papire za invalidsku penziju. Pa rade bre, niko nije dobio invalidsku penziju zbog klimaksa. Jao, tata, što si me ostavio ovde s ovim ljudima? Što me nisi pustio na specijalizaciju? Što me nisi pustio da odem odavde? To mora da ti izda konzilijum, ej, konzilijum. Aha. Evo, piše ovde, testosteron ti je niži. To pokazuje da je krenuo klimaks. Kupio si nov traktor, to je drugi signal. Znači, 1.20 ti je kvota da si u klimaksu. Iz keca u kec, kvota bi ti bila 1.80 plafon. Ti si sigurica, čoveč. Tvoja žena zna o čemu se radi, ali to meni ne znači ništa, razumeš? Ne valja ti prostata. Evo, vidim. Vidim kako sediš. Ko da ćeš da sneseš jaja i to ona čokoladna iz koje možda izađe igračka od 20 cm, ko u američkom filmu. Pa presedaš s jednog na drugog, ko gastrabajteri kad presedaju u Frankfurtu gore, kad pođu na rad. Ti odbijaš čoveče hormonsku terapiju, pa ne može to tako. Šta ti misliš, da što si luđi od klimaksa, to ćeš pre da dobiješ invalidsku penziju? Ma nemoj. I šta sad, ja ti potpišem papire i znaš šta će da bude? Uzet će ti vozačku dozvolu, uzet će ti decu, uzet će ti kuću, uzet će ti imanje. Jer ti ako misliš da si toliko lud od klimaksa, pa ti grdno grešiš. Grdno grešiš. Ti moraš da uzimaš hormonsku terapiju, vidim ovde da si dao krv, tumor, markeri su okej. Samo to što ždereš, čoveče, to ti ništa ne valja, to moraš hitno da menjaš. Znači, šta smo rekli? Ode vozačka, ode kuća, odoše deca, ode sve. Jer da budeš toliko lud od klimaksa, pa nemaš šanse. To ti je ili genetski, ili od droge. Nemoj da se igraš ko Boga te mora. Nemoj da se igraš.